danas Balkan Tube Fest. O da, idemo tamo, u Sarajevo. Danas. Ovako je jedno pitanje za organizaciju, zašto niste popravili vreme? Znači Milane, tako je, znači ja sam ipak poznat youtuber i veliki minus, znači za organizaciju veliki minus, znači ja ne znam šta je organizacija mislila, zašto nije popravila vreme, zašto nije popravila vreme, znači ovo je stvarno sramota, evo youtuberi kisnu, možete vidite, evo vidite. Svaka kap kiše koja pane na meni jedan subscriber manje. Da, to je jednostavno, to je, dobro, to nije onda strašno, mi imamo puno subscribera. Aj, ja! Pa može vam pomoći nego ja. Pa ne tresi ga vama. Kako je? Dešava se. A gde baš meni? Promjena plana, ipak idemo kroz Potski audio. Pa neko šta. Koji crni autobus, brate. A vidi bubu se. Gdje je to buba, tu si vi, brate. Strojan. A da, jebate. Ti se ne razumiješ u kome, stvari? Ne. Idemo do granice sad. I onda ćemo tamo se prebacimo u autobus, jer Cile neće da nas vozi više. Ne mogu više to ostaviti, ne bih. Dosta od mene. Ja bih samo da uzem neki kvalitetan viski, da se napijem. Da povraćam po samim sedištem u tom Šaragan. I to je to, ništa više. Sad smo na pola puta do Sarajeva, jebena tortura i dalje traje. Magli za mene, ništa se ne vidi, pokušavam da propijem svoje probleme, ali nikako ne ide, tako da ono... Mislim da će ovo da traje još jako dugo. Vidimo se u Sarajevu, ljudi, šta da kažem. Ništa ljudi, stigli smo, umorni smo, put je bio živo sranje, kao i uvek, šta se radi. Mislim, to je ono kad idete autobusom, ne idete kolima. Došli smo u hotel, hotel je, mislim ono, okej, kao što bi prošli put smo bili u Sarajevu. Sad je bolje, imamo bolju sobu. Da, imamo bolju sobu, jedina zamjerka što ne možemo zaključamo vrata, tako da kad Milan ili ja idu već da sere, možemo slučajno dodati jedan drugom ili šta god, ili se tuširamo pa onda neko uleti od youtubera može da uđe bez problema da vidi našu čunu. Da, neka youtuberka može da vidi našu čunu. Ali evo, pored toga, isto zamjerka što je dosta mračano ova prostorija. Znači imate bukvalno jako malo osjetljenja i ono, to je baš isto malo bez veze. Ali krevet je delo udobno, čisto i uredno je, WC je jako lep. WC je baš ovako vidi se da je renoviran. Imamo veliku kadu koju ću ja sigurno iskoristiti jednom trenutku da napravim slobodno i da pustim muziku da me vole briga za sve. I ono, sad bi trebali da idemo na probu, bili smo na kloti. I onda sutra zapravo kreće BTF, ali pre BTF moramo da odredimo nešto za šta da jedem. I to je to. Vidimo sutra, ljudi, čao. Dobro jutro ljudi, evo ga dan 2, to je prvi dan zapravo kada kreće BTF. Milan evo piše, možete da ga čujete. Malo pre smo ustali, se sredio, a dan nikad gore. Dan je veoma tužan, tmuran, nikakav. Milan i ja sad idemo da snijamo jednu epizodu za šta da jedem i onda zapravo idemo na BTF. Tamo ćemo zapravo da se družimo malo sa klinicima, da snijemo i da se zezamo. Vidimo se onda kad budemo otišli na Baš čaršiju da snijemo epizodu. I ljudi, evo nas u Baš čaršiji. Baš čaršija, tako je. Brate, Milanić, tako lepo izgleda, ali je tako hladno. I nema žive duše, i tmurno vreme, i pada after. Petica, eto već ništa, bukvalno smo stigli. Ajde malo sad da vam pokažem kako izgleda Baš čaršija, pa ćemo dođemo unutra. Moram samo da kažem da je brat kreten, majmun,
Najgore osoba na svijetu jer se šteka za 5 maraka za taksi. Ja sam stigao na BTF, on ide sad do hotela. Vidimo se vidi. Tako da ono, to je to. Evo nas ispred, sad ćete vidjeti kako to izgleda. Izgleda jako zanimljivo, bili smo ovdje prošle godine. Sad idemo još jednom. Nadam se da će biti isto dobro kao i prošle godine. Ako ne i bolje. Stigao sam najzad, znači sad sam u toplo, više nisam smrznut kao ova stvar. Znači baš je bilo ovih 20 minuta naporno šetati jer vetar duva, šiva. Znači u uši su mi se zaledile sreće pa sam stavio ruku u džepove pa mi se nisu prsti zaledile, ali jedno pričam mi se faca zaledila. Ali nisam očekio da će biti baš ovoliko hladno. U stvari je u aprilu, ali mislim šta se radi. Ja sam za prvi došao od svih BTF ljudi, to je BTF učesnika. Tako da imam ovu salu za sebe, mogu da užijem i sam malo odmah. Tamo ne malo prija mjeri tišine, da budem iskren. Ja sam se, brate Milo, Čunić i Vapi i gospodin Hatović su bili brutalni. Bukvalno brutalni. Znači sad su bukvalno legli na stomak i sad sam spava i sad sam usporen. Mislim da će imati neku energiju, da se neku rezervu energije da me drži. Tići Vapi će biti ta energija. Vidjet ćemo kako će da prođe BTF, mislim današnji dan BTF-a, vi ćete se družiti malo samo, vidjeti kako to izgleda. Tako da mislim da će biti cool. Ajde vam pokažem vam kako izgleda biti, kako to se izgleda iz perspektive. To ću da vam krenu kameru. Znači ovdje imate ta vrata. Jedna redina, ovdje backstage, vidite, izgleda backstage. Izgleda jako zanimljivo plavo. I onda kad izađete na binu, vidite ovo, tada, izgleda super. Bukvalno ovo mi pravi behind the scenes. Baš izgleda cool. Malo su povešali binu ove godine, znači stvarno imate reflektore svuda. Imate projektore isto, stvarno izgleda super. Ali smo pošli. I to smo nabavili. A malo tim. Ovo mi je pozadnje kako izgleda to. Čeka jako puno ekrana, kablova, to treba povezati, to je bukvalno pakao. Ali cool što je plave boje, znači ovo plavo snjenje baš kida, brete, evo je ultraviolet malten. Mislim da niste imali priliku ovako da vidite. Naravno, klinka. Bez toga ništa, buba koreli. I sad ima zapravo da se serne onako kako treba. Prošli put nije bilo baš mjesta za sedenje. Veliki prostor. A i sad vam pokrenem kako izgleda druga sala, znači ovo je glavna. Sad idemo u drugu da vidite kako ona izgleda. Mislim isto izgleda super. Sad ću opet da pokrenem kameru.
hvala. Tu čisto da budu neki challenge, neke zanimljivosti. I se izgleda jako lepo, ušuškano. Brate, volim što sam došao ranije, mogu da vam snimim kako izgleda sve ovo, brate. Bukvalno da vidite kako izgleda u Sarajevu BTF. Dakle, ono mi se baš sviđa, baš. Još uvijek treba pripremiti, još uvijek se sređuje se. YouTube već trebalo da dođe baš onako, 10 sati je bilo kupljenje, 10:30 trebalo da dođe ovdje. Sad. Kako da vidite ljudi, za sada ima djece, znači ne mogu da kažem, ali ja se nadam da će biti još više. Bilo je zanimljivo, malo su slikali sa njima, dao sam autograme, ali kad budu ušli unutra, onda ćemo tek da se zezamo sa klincima, družimo, potpisujemo, slikamo, znači bukvalno sve što treba da radimo. Moram da kažem da su veoma kulturna, fino vaspitana djeca, nema dreke, nema galame, znači baš su onako staložena svakim čast, znači na vaspitanju svima koji su bili u redu, znači skidam kapu zaista. Meni sad baterija ostala na 8% i ne bi ovako blinka do prazno, tako da ja ću sad malo diskutiram sa snimanjem i onda se vidimo kada zapravo ludnica počne. Ja se nadam da će biti baš prava ludnica. Odeh ja sad u backstage, to jest u VIP deo, da se malo skudiram, ugrejem i to je to. Bit će ovo zanimljivo. Htjeli su to me razgrabe. Drugi dio BTF-a počinje, ustali smo oko 8 sati, sad je 12 sati, bili smo na doručku, malo smo išli po tržnim centrima, uzeo sam opet nešto iz Superdry prodavnice, pošto mi Milan pokazao taj brand, ne znao ni da postoji i oduševio se kvalitetom, tako da sam uzeo shorts, majicu i papuče da imam za leto kad bude krenula, da bude lepa sezona i kad budem išao na more. Tako da sad ćemo se zaputimo ka BTF-u, to je tamo u Skenderiju, ili tako? Skenderija. I onda idemo da izgledamo malo, odradimo šta treba da odradimo tamo i onda pičemo baš čaršiju, da kupimo nešto za naše žene. I posle toga se vraćam ovde i idem u bazen i onda ispravim opet ko stoka da se umorim, da budem neupotrebljiv bukvalno. Tako da ajde vidimo se onda u BTF-u. Melane, kako ti se čini Sarajevo? Ovo ti drugi put da ga obilaziš? Ne, Sarajevo je prelep grad, zaista jako lepo mesto, nažalost vreme nas ne služi, da je lepo vreme bilo bi samo još bolje. Da. Znači bukvalno prošle godine kad sam bili na BTF-u bilo je apsolutno isto vreme. Da, ali dobro, jednostavno danas smo čak i bili kad je bio novembar, oktobar, zaboravio sam ja. Tako nešto, da. Ovo je malo drugačiji lipak, sada je već april, ali nažalost vreme nam ne ide u korist, nažalost. Ali da, generalno Sarajevo se stvarno lepo je sređeno, uređeno, nema šta. Naravno ima par stvari koje treba da se srede, ali generalno jako lepo. Da, generalno jako lepo. Mi sad idemo opet tamo na BTF, da odradimo to što ima da odradimo, da se malo slikamo s klincima, malo se družimo. Danas ćemo da idemo malo više u rulju, jer je nedelja, ajde, vjerojatno će biti više dece.
Pa ćemo da vidimo kako će proći današnji dan. Treba. I ono, vidimo se onda tamo. Ha, gumica fora sa kanala Šta da jedem. Znači ha, gumica fora, ha. Mnogo je smešno, ha, oni imaju najbolji fora na svetu, ha, ne. Sad idemo sami dan, malo onako sprnja. Pre ovoga smo imali borac challenge gdje sam izgubio za 3 sekunde. Za 3 sekunde je izgubio paket od 10 kila klope. Dobro, šta je? Život ide dalje, bitno je Dex tu. Bio je dobar show, to je ono što je najvažnije. Ono, to je malo pričam s klincima i ovdje da sliku. Ne mogu da Biće zanimljivo. Panelu, ne znam šta ćemo raditi. O čemu smo rezati hrane? Pa ja snimam event, Haos. Kako ste bili cijeli klip? za njih. Evo nas znači na BTF-u, završio se BTF za nas. I ispred mene se nalazi jedna poznata Alfa Romeo od jednog poznatog youtubera, u pitanju je Nedim. Tako da evo je njegova Giulietta. Kao što znate, ja sam ljubitelj Alfa Romeo i njegova Alfa je baš onako lepa je boja. U pitanju je 1.6 dizel, znači ima ozbiljnu opremu. Znači tu je panorama krov, kožna sedišta, DNA sistem, znači komande na volanu, sve što treba jedan Alfa da ima dobroj opremi. Jedino što mu fali je da spusti auto, znači malo treba da se spusti, veće točkove treba da stavi i po mom mišljenju treba da promeni ovdje difuzer, znači da stavi od QV-a, znači da ima 2 topa i onda će da bude kako treba. Znači to je jedino što mu fali ovako za sada, ovo ostalo nema greške stvarno, lep auto. Imam brata kretena, drugi del, opet jebeno pešćemo od baš čaršije do hotela. To je zdravo i ono što je najvažnije, možda se upoznamo sa Divim Sarajevom. Rekao je, idemo tramvajem, ja ne skapiram da je ovo jednosmerna ulica, da me zajeba. Ili se on zajebao jer je mislio da ovdje ima tramvaje. Znači, brate, mili te pizdos. Inače, obišli smo baš čaršiju, jeli smo ćevape na još jednom drugom mjestu i utvrdili smo da su zapravo najbolji ćevapi kod Ferahatovića. Stvarno, znači, nema bolje od toga. Jedini problem, to je ono što smo potvrdili tome, skupi su, odnosno na ostale i manji su fizički ćevapi. Da, znači fizički su manje ćevapi, ali su 50 miliona puta bolji i ukusni od svih ostalih. Nevjerovatan ukus imaju, to je nešto nevjerovatno. I ono što mi se sviđa što od Ferahatovića se luk sitno secka i imate pravi domaći kajmak. A ovdje nije kukurno. Tako da, mnogo bolje, stvarno bolje. ta jedna marka košta više, apsolutno vredi. Jedini problem je što nismo uspjeli da nađemo mjesta, tako da nema mjesta nikakve. Da, to mi je jedino baš bilo čao. Baš se smorio zbog toga. Ali šta da se radi? Sad idemo nazad u hotel. BTF se zvanično završio. Hvala Nedimu što nam je pokazao gdje se nalazi ta druga čoapđenica, inače bi se izgubili. Nedim je generalno car bio i mnogo nekako. Svaka čast, brate, odličan domaćin, bez obzira što ovo nije njegov teren. Da, što ovo nije njegov rodni grad, ali dečko zna sve što treba da zna. Skidam kapu, brate moj. Šta da kažemo, iskreno, da, idemo sad u hotel, ali pre hotela idemo u SSCC ili SCC. Idemo u tržni centar da kupimo neke stvari i to je to. Idemo opet u Super Dry, da uzmemo još jednu majicu. I onda sutra ujutro idemo nazad za Beograd. I pre nego što odemo, ja definitivno moram da odem posljednji put kod Ferahatovića, jednostavno da smrdim onom autobusu na luk i na prave ćevape. To će biti onako zadovoljstvo. Dobro jutro ljudi, i evo ga, posljednji dan kada idemo kući. Znači BTF se završio, o BTF-u ću pričati možda malo kasnije, ovako sumirati utiske. Ali ja, Milan i ja smo se spremili malo te, on sad samo pere zube, idemo na doručak. Kad budemo doručkovali, onda idemo u recepciju da se odjavimo i pićemo nazad za BG. Tako da, ajde možda se vidimo na doručku. Mada, možda i ne, ko zna. Ja
10:43, znači treba da se odijemo za nekih 10 minuta i u 11:30 bi trebalo da krenemo sad. Kad krenemo u 11:30, ja mislim da smo u Beogradu oko 6 sati, najkasnije 7. Ja se nadam da neće biti gužve na granici kao što je bilo sad, kad smo dolazili, ali ono. Ja sam donao već neke stvari, još imam da donesem par stvari njegovih i to je to. Možemo da se check out-a. Idemo sa busom. To je istraživanje,